live, ali Marko i Icko ukreću uskoro za Novi Sad. Šta brišeš? Šta se... I u ludicu. Jer ne spopadate, jedete govno meni. Ako hoćete da idete u ludicu, sredit ću vam. Vrati ovo, moram. Vidjet ću. Bojković i Icko, Ja lepo nećemo kažem. ništa više. Nećemo ništa Ajde, dođite, ajde. Nećemo više ništa o ovoj temi i to je to. Ugasi ovo. Nema bre, ima priča sad. Ugasi zvuk. Ali vidjet ćeš ko će na kraju da ne jebe od Boga. Od Tebe Boga. ljudi mrze, mene vole. Što ne naruče čestitku od tebe? Idi bre, Ajde! Ajde, ugasi, brate, i druga tema je. krećemo, brate. Daj vrati od početka svakog krenu. Daj vrati ga krenu. Molim. Kako nam stavi jednu dobro meni? Lepite profil i vidimo se na sudu. Samo probaj. Ma žaki Marko, žak istina. Za sve ću da vas tužim. Ajde. Ajde, samo ugasi i druga A tema. probaj sam. Pusti, molim te. Čekaj, nisam ja, Crko je. Crko mu internet, bre. Vidi iz celo ovaj ga smiruje ovaj. Samo krenu, ti na mene. Ja na tebi, ti na mene. Šta znaš simetriju? Ajde, ajde, ne. Kako znaš simetriju? Samo probaj, ja ti nisam pička. Ti da kreneš, ti na mene ti prozivaš. A znači ja ne smijem, ja Ugasimo, znači... brate, ovo.